prijatelju, Branko Nestor, zvano Čiki, i to je i moj školski drug. On je meni dao zadatak da izradim zastavu za ovu priliku za romski narod i ja sam to i uradio. Evo, ovako Čika, ja ti ovo prikazujem. Želim da pomogu šuravati svom narodu. A ukratko ću sad, sam da mi dao kreti. Ovako, ovako, gore. Ajde, ovako, gore. A ja ću sad ukratko biti malo po ovoj zastavi. Kad sam je već radio, onda da kažem šta i predstavlja ova zastava. Crveni točak je simbol Roma koji je kao takav na prvom međunarodnom kongresu Roma 1971. u Londonu i uspostavljen sa crveni točak sa podeljen na 16 poprečnih delova, to je 16 čakri, što pravi vezu sa Indijom i sa pretpostavkom da oni vode poreklo iz Indije. Dalje, ovaj točak takođe simbolizuje kretanje Roma, znači on je i simbolizuje kola, znači on je dosta puta su kola Romima bila i dom i sredstvo za prevoz u njihovim lutanjima po svetu. Crvena boja na točku predstavlja znači krv pobijenih Roma tokom istorije, a pogotovo u Drugom svetskom ratu. Dalje, taj točak takav je stavljen na zastavu sa dve boje, plavom i zelenom. Plava boja simbolizuje nebo, a zelena simbolizuje zemlju pokrivenu travom. Znači, kompletna zastava ovako kako jeste, odaje jedan karakter. Roma znači njihovu želju za slobodnim kretanjem, za lutanjem i to bilo to. Thank you.